skoro. Ja, i bole smo jači od sudbine, evo ga, bole, brat, bole. Bole šta radiš, bole, brat. Ja ništa vidim. Evo ljudi mali, vlog, brate, vraćamo se škole 6 časa. Htjeli smo kecu da dobijemo, šalim se. Šta radiš? A, pa ništa, ja hodim. Kažeš šta si hteo da kažeš, ono, ne pojma, kako si. Šta? Ništa, ajde. Ništa. Ako neko igra coc, nek napiše u komentarima da uđe u klan. Evo ga Mercator. koji se zvao pre... Roda koja se zvala pre Mercator. Da, sad ta firma No, kaži što je preuzela To je Mercator, Citroen. Citroen Picasso. Ne, nemam pojma. I ljudi, Citroen, sorry, Picasso. sljedeći klip sutra ide zbog. Sljedeći klip. I to. Možda sutra, možda večeras, ne znam. Da ide večeras. Eto da, aj čao. Ajde.